Ja ne znam ovde ko je zdrav. Gordon do juče bio bolestan. Ti lečiš ovaj list. Ima li bolje? Pa... Što se tebe tiče? Pa ima li ide na bolje, ali i dalje nije to to. Nije još uvijek ovo da saniramo do kraja. Ali šta, moramo treniramo i ovako. Kažem, polu spremam. Nisam jedini, ali nema... Nažalost nisi jedini. Da. Ta muka nekako iz vas izmoči još veću snagu, rekao. Pa, svakako da, sigurno nas to motiviše još više da damo svoj maksimum za vikend. Kao što dajemo i na treningima, koliko možemo to. Marko, te čuvao, nisi u Smederevu igrao? Jesu, u Smederevu nisam igrao, da, ali da bi se što brzo oporavio i sigurno da mi je to pomoglo da se oporavim. Donekle više, ali opet nije to, ali u subotu sigurno igra. Za nas koji dosta znamo o pirotskoj košarci, ovo je svojevrstan meč decenije, kako ga vi doživljavate? Pa, trebamo se maksimalno doživljava, naravno kao derbi. Biće sigurno dobra utakmica, nadam se da će doći dosta publike kojim putem pozivam. Biće dobra atmosfera, sigurno, težak meč, jako. Dobar su tim. Odličan tim. Neki bivši igrači sigurno će biti motivisani ovde kao što su Dule, Saneli i Rajičević. Tako da očekujem sigurno jedna teška i dobra neizvesna utakmica. Neka sva ova sedišta budu popunjena, da ti budeš zdrav i da igramo dobro. Neka se sreća. Hvala.